Dragi prijatelji, u večerašnjoj epizodi ćemo govoriti o prvom serijskom ubici u Makedoniji. Da se razumemo, serijske ubice nisu proizvod savremenog sveta i ovog vremena u kome živimo. Od uvek je bilo serijskih ubica i nažalost dok postoji ljudski rod najverovatnije će ih i biti. I u najrazvijenijim društvima i u najzaostalijim takođe postoje serijske ubice koje iz nekog razloga, da li zbog adrenalina ili zbog nekih ko zna kojih razloga mržnje, ubijaju određeni tip svojih žrtava. Svi znamo, čuli smo za legendarnog Jacka Trboseka, on je postao nekako sinonim i pojam serijskih ubica. On je mrzeo prostitutke u Londonu i u 19. veku proslavila ga je književnost pišući o njemu i o njegovim zločinima. Ni dan danas se ne zna ko je zapravo bio Jack Trbosek. Mnogi kažu da je to možda bio jedan ugledni lord i moguće. Slavu Jacka Trboseka su mnogi po surovosti i po brojnosti svojih žrtava uveliko i odavno prevazišli. Tako da ne spominjemo poznate serijske ubice iz Amerike, Rusije i Kine koji su imali po nekoliko stotina žrtava. Kod nas, na našim prostorima, ovde u Jugoslaviji, najpoznatiji je bio Stole, koji je u vreme Kraljevine Jugoslavije, a kasnije i u SFRJ, ukupno po sopstvenom priznanju ubio 68 žena. Inače, otkriveno je i suđeno mu je za ubistvo 18 žena. I to se sve dešava u periodu posle Drugog svetskog rata, kada smo nekako bili ubeđeni da je država funkcionisala, da smo imali čelični zakon i da je sve bilo onako kako treba. Mnogo pre Stoleta, legendarna trovačica baba Anujka, žena koja je uživala da ubija ljude tako što im je pravila čarobne napitke za ljubav i za rešavanje svih problema, ona je zapravo imala recept da reši čoveku problem tako što će ga poslati Bogu na istinu. I onda sada Bog odluči da li je taj čovek za raj ili za pakao, ili da li je za veće muke ili manje. Ali o stotinama žrtava baba Anujke govorit ćemo u nekoj drugoj epizodi. Takođe se sećamo i čuvenog Trobeca iz 80. godina koji je u Sloveniji ubio 7 žena zvanično, a nezvanično je bio osumnjičen za 12. Međutim, dokazano mu je 7 ubistava, on je proveo ceo svoj život u bolnici zatvorenog tipa sve do svoje smrti. Naravno, ne postoji ni jedan deo bivše Jugoslavije koji nije imao nekog serijskog ubicu. I serijske ubice su opasnije od masovnih ubica. Zašto? Jer kada neko uradi neki masakr, njemu je u tom trenutku pukao film, on je recimo uzeo automatsku pušku, ubio je 10 ljudi ili 15. Serijske ubice to rade iz uživanja. I oni nikada ne prestaju da ubijaju dok ne budu uhvaćeni. I ako ne budu uhvaćeni, oni mogu recimo da ubiju stotine ljudi od svoje rane mladosti pa sve dok je živ. Sada ćemo se pozabaviti prvim serijskim ubicom iz Makedonije. Taj čovek je živeo u jednom prelepom gradu, po meni jedan od najlepših gradova bivše Jugoslavije, a to je Ohrid. I u Ohridu je izvršio za nekoliko godina zvanično 3 ubistva, a nezvanično možda je ubio i 6 ljudi. E sada, kako je sve to počelo? Od 1999. godine pa do 2008. godine u Ohridu je ubijeno 6 dilera deviza. I u tom periodu bila su razna nagađanja ko ubija te dilere deviza. Govorilo se da je to neka organizovana kriminalna grupa koja sa dilerima zakaže veliku transakciju u novcu, onda ih otmu i na nekoj tamo skrivenoj lokaciji odvedu, ubiju i oni nikada ne budu pronađeni. Bilo je tu raznih profila među tim
ljudima koji su se bavili dilerisanjem deviza, ali ono o čemu ćemo mi večeras pričati, ti dileri deviza imali su nešto zajedničko. A šta je to zapravo zajedničko pored zanata, odnosno pored posla kojim su se bavili? Zajedničko je to da su oni radili u jednoj istoj firmi. Radili su u fabrici zastava Heroj Toza Dragović, koja se bavila proizvodnjom nekih delova za potrebe fabrike automobila Zastava iz Kragujevca. I to je u Ohridu bila jedna možda i najveća radna organizacija u kojoj je radio veliki broj ljudi iz Ohrida. Iz te fabrike su se svi ljudi uglavnom poznavali. Znači, bila je ekstra gigant 70. i 80. godina. 90. je jedva nekako tavorila u onoj krizi i tranziciji. Međutim, 96. godine malte ne je došla do bankrota. I većina radnika ove fabrike je otpuštena. Oni koji su imali sreće, oni su pronašli neki posao, a oni koji nisu bili tako srećni, morali su da se snalaze. Sada, mnogi su se snalazili tako što su imali prijatelje, rođake, kumove ili ne znam koga sve već u inostranstvu. Jer svi znamo da je Makedonija zapravo jedan pečalbarski kraj. Ti koji su imali sreće tih 90. godina, oni su otišli svojim rođacima u zapadnu Evropu ili možda u daleku Australiju ili Ameriku. Neki su počeli da se bave turizmom. Sve ono što je nekada bilo u državnim rukama i gdje je država držala monopol, prelazilo je sada u privatne ruke. Tako da je Ohrid sam po sebi onako prelep, ima divno jezero i ogroman broj ugostiteljskih objekata. Ali sada ćemo se vratiti opet u tu 96. 97. godinu i pričat ćemo o ljudima koji nisu imali gde da odu, pokušavali su da se snađu u svom gradu gdje su živeli, znači u Ohridu, ali moram reći i moram priznati, nije to baš lako snaći se posle otkaza. I jedan broj radnika fabrike Zastava iz Ohrida počeo je da se bavi dilovanjem deviza. Pretpostavljam, uzeli su svoje otpremnine i uložili su naravno u taj posao dilovanje deviza, koji uopšte nije lak i to je malte ne jedna berza na ulici. Nisu svi uzeli otpremnine i počeli da diluju devize. Mnogi koji nisu imali šta da uzmu, oni su kupili oružje i pljačkali su te iste dilere deviza. Mnogi dileri deviza su, nažalost, završili u čituljama samo zato što su okretali velike količine novca, za ono vreme nezamislive. Večeras ćemo pričati o tim ljudima koji su u tom periodu dilovali devize u Ohridu. 1999. godine počela je jedna krvava serija nestanaka i ubistava dilera deviza u Ohridu. Prvo je ubijen Todor Taseski. Njegov ubica nikada nije pronađen. To je bilo 1999. godine, bio je to poznati diler deviza, pričalo se da je kod sebe posjedovao veliku količinu novca. Kasnije je s leđa napadnut, udaren nekim tupim predmetom u predelu glave i opljačkan Mihajlo Novičić. To je diler deviza, takođe iz Ohrida, koji je bio poznat po svojoj duhovitosti, bio je jako šarmantan, takođe je bio radnik Zastave iz Ohrida i bio je poznat u Ohridu i kao veliki zavodnik. Žene su ga obožavale. Naravno, mnogi su to mrzeli, smatrali su da je on zapravo sada bahat, eto, snašao se, ima puno para i zato ga žene vole. A njega su volele žene i dok nije bio diler deviza, zato što je bio šarmantan i bio je zapravo zavodnik ili švaler, kako god hoćete, možemo da nazovemo čoveka. Međutim, najverovatnije da je bio neoprezan, neko je prišao s leđa, udario ga je i opljačkao
Sigurno taj neko je mislio da ga je i ubio, međutim on je na sreću preživeo. Nažalost, on nije video svog napadača i nije uspeo policiji da da bilo kakav opis. Ali 2003. godine jedan isto diler deviza, koji doduše nije bio radnik Zastave iz Ohrida, on je došao iz daleke Kine, snašao se, bio je mlad, šarmantan Kinez i počeo je da diluje devize po Ohridu. Mnogima je bio trn u oku. Ni do dan danas, eto od 2003. godine, pa i do dan danas se nije saznalo ko je ubio ovog mladog Kineza, koji je važio za vodećeg kineskog dilera među njihovim državljanima na tim pijacama gdje su oni radili. Znači, on je za sve Kineze kupovao devize i ove denare i nosio je ne samo u Ohridu, nego svuda gdje su oni radili po onim pijacama. A ja mislim da nije postojalo selo na Balkanu gdje nije bilo Kineza koji su nešto krajem 90-ih i početkom 2000-ih prodavali. Bilo je ono, Bože daj mi zdravlja, a sve ono što mi treba ima kod Kineza. Kinezi su, znači, čudo, potisnuli su malte ne sve naše švercere po pijacama svojom jeftinom robom i naravno da im je bio potreban veliki broj dobavljača deviza, odnosno dilera, i oni su se najbolje snalazili sa svojim ljudima. Sada, za tog mladog Kineza se govorilo da je okretao veliki novac, najverovatnije u jednoj od tih svojih transakcija. On je netragom i nestao. Svi su govorili da može biti ovaj te onaj, spominjala su se velika imena iz tog kriminogenog miljeja iz Makedonije, međutim, policija je nekako vodila istragu, ali sve se vrtela u krug. I prolazilo je vreme, taman počne da se priča neka druga tema u Ohridu, ono opet nestane neki diler deviza. I opšte je poznato da su dileri deviza sa te glavne ohridske pijace imali svoje omiljeno mesto okupljanja, a to je kafić Allegro. I tu su se okupljali, znači, dileri deviza sa ohridske pijace i govorili su o tim misterioznim nestancima svojih kolega i o ubistvima istih. I pitali su se ko je zapravo sledeći. I nekako je bila neka fora među dilerima deviza da stalno kukaju kako nemaju jake kombinacije i stalno su pričali da eto vrte samo po par stotina eura dnevno. Nisu smeli ljudi da spomenu velike cifre, bojeći se nekog fantoma koji vreba tamo iza ćoška. I sumnjali su malte ne na svakoga. Sumnjali su na neke devojke koje su namerno pecale dilere deviza da bi se provodile sa njima. Sumnjali su i na pevačice tamo koje pevaju o tim poznatim lokalima u Ohridu. Sumnjali su i na konobarice, sumnjali su na svakog. Između sebe su se sa sumnjom i zebnjom posmatrali. I lagali su jedni druge kako zapravo apsolutno nemaju posla, verujući da će na taj način da osiguraju sebi život i da ne budu možda na spisku tog tajanstvenog fantoma koji vrši ubijanje dilera deviza. Čak ni vlasniku menjačnice Fijaker, koja je bila u blizini kafića Allegro, nije bilo svejedno. I taman počne da se priča o nekim normalnim temama, recimo o fudbalu, o nekom dobrom filmu, o nekom dobrom koncertu koji treba da se održi, desi se ono čega su se svi najviše plašili. Baš u jeku turističke sezone prosto je u zemlju propao jedan diler deviza koji je bio omiljeni lik i među dilerima deviza. A njegovo ime je zapravo Rahim Rakip. Rahim Rakip je bio čovek koji je star 50 godina, zapravo imao je 49 godina te 2006. godine i bio je u mladosti radnik Zastave iz Ohrida. 97. godine on je, kao i mnogi, otišao iz firme zato što je dobio otkaz, izašao je na ulicu, tražio je razne
poslove, međutim niko mu nije ponudio nikakav posao. Vezu da ide u inostranstvo nije imao i odlučio je da radi devize. Bio je veoma bistar čovek, znao je odlično matematiku, znao je da uđe u priču sa ljudima, jer nije lako biti broker na ulici. I on je imao svoje redovne mušterije. Naravno, Ohrid je mesto gde se svi znaju. Imao je on sada i mnogo kolega iz bivše firme i Zastave, koji su radili sada u nekim sitnim firmama, koji su kod njega kupovali za svoju prosečnu platu, recimo po 50 eura mesečno, da stave negde sa strane u štek, kako bi se našlo za ne daj Bože. Naravno, među njima bilo je i onih koji su tražili i pozajmice. I kao svaki poslovni čovek, ovaj čovek je morao da ima knjigu gde je pisao svoje dužnike. One sitne od 1000, 2000 ili 3000 denara nije ni pisao. Kad ovi ljudi imaju, oni mu i vrate. Imao je puno takvih. Međutim, najverovatnije da je ovaj čovek imao i one dužnike koji su mu dugovali po 5, po 6 i po 10.000 eura. Međutim, tog 3. juna 2006. godine, u ranim jutarnjim časovima, kako kaže njegova supruga, kaže, sa Bajle je krenuo Raim da ode da odradi posao oko pijace. Pošao je sa većom količinom novca nego obično. Pokazivanju njegove supruge, a i sina i ćerke, Raim je krenuo sa 30.000 eura i imao je kod sebe još 100.000 denara. Krenuo je na pijacu kako bi radio, ali rekao je da će se kasno vratiti i ako ne dođe na vreme kući da se ne brinu. Naravno, oni su znali da Raim nekada zna da ode i po nekoliko dana da bude odsutan sa svojim prijateljima, recimo da odu za Skoplje ili da odu za neki drugi grad, kako bi došli do veće količine deviza ili ako imaju posao tamo da naprave neku kombinaciju u smislu prodaje deviza. To ništa nije bilo čudno. Ali ono što su oni navikli kao ukućani, to je da im se Raim uvek i javi. Znači, nalazim se sada u Tetovu, neću doći 2 dana i u redu je. Sada, mislili su njegovi ukućani da je najverovatnije Raim otišao nekim takvim poslom. Ali nikako da se javi. Prošao je 1 dan, prošao je 2. dan, 3. dan, prošlo je 5 dana. 5. dana njegov sin, veoma uznemiren i nervozan, otišao je do ohridske policije i prijavio je nestanak svoga oca, Raima Rakipa. I kada su ga pitali zašto odmah nisi došao da prijaviš nestanak oca posle 2 dana, on je rekao, pa upravo iz razloga zato što smo navikli da bude odsutan po nekoliko dana, mislili smo da ništa tu nema čudnog, ali eto, ne javlja se već 5 dana i sada smo zabrinuti. I pošto je policajac znao da je Raim diler deviza, pitao je koliko je to novca poneo tata od kuće, da li je imao veću količinu para. Kaže, imao je tačno 30.000 eura. Za 30.000 eura ne postoji tačka na planeti Zemlji gde čovek ne može da kupi veliki problem. Da li je to u pitanju otmica ili ne daj Bože smrt, ali za tu količinu novca nije preporučljivo odlaziti i odrađivati bilo kakvu kombinaciju sam. Ide se ili sa najboljim kolegom, dilerom deviza, ili recimo sa sinovima. One priče, mi se znamo tamo sa ulice, iz kafića, iz poslastičarnice, to je prohujalo sa vihorom. Sada se ljudi prodaju za par stotina eura. Ne postoji količina novca zbog koje ne može čovek da izgubi glavu. Nekada je to zaista beznačajna suma u pitanju, ali za neko kome je potreban novac za recimo drogu ili za nešto drugo, taj neko ko ima par stotina eura je
rešenje njegovog problema možda za 4-5 dana. Tako da nemojte da mislite ako ste pošli sa novčanikom punim para u kafani i plaćate piće, da to neko nije snimio sa zlom namerom. U nekim bircusima, u velikim gradovima, čak i konobarice su u dosluhu sa tim mangupima. I vodite računa kako se ponašate i koju sumu novca pokazujete. Na kraju krajeva sada je vreme i tih elektronskih kartica i plaćanje i telefonom. Ako kafana ne prima karticu kao platežno sredstvo, u toj kafani nemojte da pijete ni piće. A na kraju krajeva nije loše imati i 2 novčanika. U jednom novčaniku držite neku siću, tek toliko da imate za turu pića i to je ta priča. Posle prijave ovog nestanka, policija je počela sa operativnim radom u Ohridu. Šta je to moglo da se desi Raimu? Tražili su odgovor na svakom mogućem mestu. Tražili su čak i pomoć svojih kolega iz Skoplja. Došli su i oni. Davali su im savete, naravno, dolaze iz velikog grada, imaju mnogo većeg iskustva. Priveli su na informativni razgovor malte ne sve dilere deviza, kako bi došli do saznanja šta je to moglo da se desi sa Raimom. I ono što su saznali, to je da Raim nikome nije dugovao nikakav novac. Međutim, on je imao dužnike, i to ozbiljne dužnike. I ono što je saznala policija od dilera deviza, to je da je Raim viđen tog jutra na pijaci, kasnije je viđen i u kafiću Allegro, i dok su se svi onako kao na berzi presabirali ko je koliko para zaradio, i ako bi neko posle nekog računanja pozvao svima turu pića, oni su znali da je on dobro prošao. Raim je čutao sve vreme, zna se samo da je i on pozvao jednu turu pića, i kada ga je jedan od kolega dilera pitao: Raime, jesi danas dobro radio? Kaže: i jesam i nisam. Pa kaže: kako to, i jesi i nisi? Pa kaže: glavni posao me tek čeka i treba da idem da ga završim posle 5 sati. To je otprilike značilo da je on imao neku ugovorenu kombinaciju oko transfera para. Kada je došlo to vreme, negde oko 5, on je izašao iz kafića Allegro i više ga niko od tada nije video. I tu se sada završava priča, niko ne zna gde je Raim nestao. Policija je svojim operativnim radom proverila dolazak novca u Ohrid iz cele Makedonije. Znači, tačno se zna ko su glavni bosovi u tom dilerisanju deviza i ko zapravo upumpava i ispumpava najveće količine novca. Raspitivali su se oni i kod njih. Da li možda postoji neka organizovana banda odmetnika koja otima i ubija te ljude koji dilerišu devize? I naravno, odgovor je bio da iz predostrožnosti, kada se radi o velikim sumama novca, ti veliki bosovi organizuju da ta transakcija ne bude sa solo igračima, nego uvek je, znači, to timski rad. Kažu da oni nemaju informacije da neka organizovana kriminalna grupa otima i ubija dilere deviza. Međutim, očigledno to neko jeste radio, jer Raima nema već više od 10 dana. Ne javlja se, znači, porodici, nije imao ljubavnicu, to su proverili operativci, nije pobegao na neko rajsko ostrvo sa nekom prelepom devojkom, kamo sreće da jeste, ali nažalost nije. Znali su da se čovek ne kocka, ne drogira, i sada policija je dobro znala da muškarac koji ima 50 godina može da nestane najčešće iz 3 razloga. Ili je otišao po cigarete i nije se vratio, ili je digao ruku na sebe zbog nekog problema koji je njemu u tom trenutku nerešiv, ili je ubijen. A zašto bi bio diler deviza ubijen? Zato što je lep pa je zaveo nečiju ženu? Ne. Diler deviza može biti ubijen samo zbog posedovanja veće količine novca. A Raim je tog dana kod sebe u džepu imao 30.000 eura.
dovoljan razlog za nestanak. Sada treba pronaći samo frajera koji je to odradio i potraga traje. I naravno, u Allegru su svi pričali o Raimu, vodili su i oni neku svoju internu istragu, svaka druga tura je bila ajde za Raima, pa neka se ovo završi sa srećom da se javi. Međutim, nema tog mesta na svetu gde ne bi čovek bio pronađen od strane ljudi koji ga traže. To budite sigurni. Našao bi se neko da tamo javi i iz Istanbula, evo ovamo Raima, došao sa prelepom devojkom, provodi se u kafani Bosfor. Pa divlju hordu su pronašli u Patagoniji, ovi iz FBI-a, a kamoli da ne pronađu jednog Raima. I prošlo je malte ne skoro pola godine. Tema Raim nije izašla iz mode. Krenula je i 2007. godina, taman ti veliki praznici, Nova godina, onda idu ti verski praznici, te dolaze gastarbajteri, sve je puno novca, koliko god da imate, malo je, vrte se pare, praznici su i tačno pola godine od nestanka Raima dešava se da nestaje još jedan diler. I tog 2. februara 2007. godine nestao je još jedan diler, Spiro Stavreski. Ima 58 godina, bivši je radnik takođe Zastave iz Ohrida. Spiro je radio u nekoj laboratoriji čitav život u Zastavi i znali su ga svi radnici Zastave iz Ohrida. I kada bi Spiro prošao Ohridom, prosto nema čoveka koji mu se nije javljao. I Spiro je važio za jednog od boljih dilera deviza. I šta se dešava? Tog jutra je Spiro kao i svakog jutra izašao veoma rano da bi otišao do pijace i bio je tamo do 1-2 sata dok je bilo te gužve na Ohridskoj pijaci. Posle toga je otišao do Allegra, popio je tamo kafu, a onda je otišao do kuće kako bi obavio ručak sa ženom i sa detetom. Došao je kući i supruga mu je rekla da ona tog dana treba da kupi detetu neke patikice. I on je rekao, nema problema, daću ti ja novac, izaći ćemo sada zajedno iz kuće, ali ja moram da odem da završim neki posao. Prvo idem do Allegra da popijem piće, a posle oko 5 treba da se nađem sa jednim ortakom kako bi završili neku kombinaciju. I njegova supruga je lepo videla, jer normalno Spiro ništa nije krio od svoje supruge, kada je on u krupnim novčanicama izbrojao 10.000 eura. I to je stavio sve u jednu kovertu i stavio je u džep od jakne. Imao je crnu kožnu jaknu, a u novčaniku je imao oko 300 eura i on je 60 evra dao supruzi kako bi ona kupila patike detetu i dao joj je za još 50 eura denare kako bi imala da pazari tamo to što je planirala. I kod sebe je u novčanik stavio još 240 eura. Znači imao je kod sebe tačno 10.240 eura. Da se ne lažemo, isto velika cifra. Dovoljna da neko kupi nešto lepo ili ne daj Bože sopstvenu smrt. Izašao je Spiro, pozdravio se sa suprugom, rekao je da treba tog dana da se vidi sa jednim čovekom koji ga je zvao bar jedno 4-5 puta telefonom i dok su silazili niz stepenice, taj čovek ga je opet pozvao, oni su pričali i on je rekao, dobro, bit će onako kako smo se dogovorili, bit ću kod tebe tačno na vreme. Pitala ga je supruga, ko je taj čovek koji te zove? Spiro je supruzi rekao, ma to je onaj, znaš, što stalno od mene pozajmljuje po 1000-2000 denara, pa mi onda na vreme vrati. Sada ima nekog prijatelja koji treba da završi neku kombinaciju i ja posle oko 5 treba da se vidim sa njegovim prijateljem. I naravno, supruga je rekla, dobro, u redu, ako je to čovek koga ti znaš dugo vremena,
mislim, nemam razloga da brinem. Ma kaže, znam ga, radili smo zajedno i u Zastavi. I rekao je, nemoj da brineš, Dušo, bit ću tu u blizini, u komšiluku. I doći ću kući negde oko 18 časova. I šta se dešava? Došlo je ne 6 nego 8 sati, ona normalno nije htjela da ga zove, da ga uznemirava. Došlo je i 9 časova, došlo je i 10. Žena je već bila nervozna, onako zabrinula se da se Spiro nije možda sa društvom uhvatio za čašicu više, mada za silne godine braka Spiro nikada nije došao pijan kući. Ali za sve ima prvi put. Ona je u 22 sata i 15 minuta pozvala Spiru. I ono što ju je uplašilo najviše od svega, telefon je bio nedostupan. Koliko god da je ona uporno zvala, kasnije nedostupan. I tako je bilo sve do 1 sat. U 1 sat, posle ponoći, njegova supruga zove policiju i pita za savet šta da radi. Kaže, suprug mi je izašao, rekao je da se vraća oko 18 časova, evo 1 je posle ponoći, ne dolazi kući. Policajac je pitao, dobro, čime se bavi vaš suprug? Kaže, on je diler deviza. A kako se zove? Kaže, Spiro. Aha, kaže Spiro, pa znam ga ja, nemoj da brineš, koliko ja znam, on niti je alkoholičar, niti je kockar, ne duguje nikom nikakvu lovu koliko ja znam, a ovi naši mangupi ovde svi ga gotive iz stanice, zato što kada nam zaškripi od plate do plate, mi često pozajmimo novac od njega. To nije ništa neobično. Policajci u tim manjim mestima, oni tačno znaju svakog čoveka čime se bavi. I ako je sada švercer cigareta, oni od njega pozajmljuju cigarete. Ako se bavi, recimo, preprodajem viskija, kad je nekome rođendan, uvek ide koja boca viskija, ono na dođem ti i nikada ne dođe to. I te sitne pozajmice, one se odlažu do sledeće pozajmice i to tako ide, vrti se neka lova između njih, a i dileri su svesni toga da je bolje imati policajce za dužnike i za saradnike nego za neprijatelje ili da, ne daj Bože, vi njima dugujete nešto. Mislim, takva priča je bila u Srbiji 90-ih, tako da znam celu tu priču. Svi oni koji su radili pozornicu u Francuskoj ulici, to je kao da su radili u Nemačkoj. Oni su od dilera deviza, dok prošetaju od Narodnog pozorišta do kafane Stari Dunav dole na Dorćolu, zarađivali dobru dnevnicu, recimo, nemačkog rudara. To je takvo vreme bilo i ne znam šta da vam kažem, ali mnogi su na tu foru od dilera deviza kupovali stanove u tom periodu. I rekao je, ako ne dođe do sutra ujutru, dođite lično u policijsku stanicu da date prijavu kako bismo mi krenuli sa daljim radom. Ali ja sam ubeđen da će Spiro doći do jutra u veselijem stanju i ubeđen sam da nemate razloga da brinete. Ženi je bilo lakše, ona je čekala jutro, nije spavala, čekala je da se pojavi njen Spiro, međutim, Spire nije bilo. Ono što nije rekla policajcu, a to je možda greška, da je Spiro izašao iz stana sa 10.000 eura. Jer da je to rekla policajcu kada je prijavljivala nedolazak svoga supruga na vreme, sigurno bi drugačije postupio policajac. Ali došlo je jutro, Spire nema, supruga je sva zabrinuta izašla i otišla do policijske stanice. Rekla da njen suprug ne dolazi, znači cele noći, da je izašao negde oko 3 sata posle podne zajedno s njom, da je otišao do Alegra i da ona dalje ne zna gde se nalazi. I ovog puta je rekla da je sa sobom poneo 10.240 eura. Kada je to rekla, policajac je odmah pozvao operativce i poslao ih je na teren. Otišli su do Alegra, oni su obavili informativni razgovor sa dilerima deviza na samo njima znan način, da ne bude to onako upadljivo u smislu, aha, gde je Spiro, šta se desilo, ajde racija, stavljaj pare na sto i te fore. Otišli su i do menjačnice Fijaker, pitali su da li se
Spiro pojavljivao. Tamo su dobili informaciju da od Spire nije bilo ni traga tog dana i ono što su ljudi rekli tu koji su radili u menjačnici, da su samo prethodnog dana Spira ujutru videli tamo da se mota oko pijace i da je razgovarao tamo sa tim svojim pajtosima. Sada, sačekali su da prođe još jedan dan, a onda su izdali centralnu poternicu za celu Makedoniju da se traži Spiro Stavreski, star 58 godina, da je visok 180 cm, da je onako za svoje godine vrlo sportski i elegantno građen, da je lepo obučen, da na sebi ima crnu kožnu jaknu i da ima krem cipele. Policajci su faktički krenuli u potragu za Spirom. Naravno, dole pod šifrom je išla informacija da je isti kod sebe imao veću količinu novca, odnosno 10.000 eura. I svi su znali iz policije da je to zapravo razlog nestanka. I sumnjali su da je ili Spiro otet od neke grupe zbog nekog duga, krenuli su znači operativni rad da li on duguje nekome novac i došli su do saznanja, naravno od njegove supruge, da on ne duguje nikome novac, ali da ima puno dužnika. I ona je dala knjigu koju je vodio Spiro o dužnicima. I šta je bilo interesantno policajcima? Oni su zapisali samo one dužnike koji su dugovali preko 1000 eura. Bilo je tu nekoliko dužnika koji su njemu dugovali po 9 i po 10.000 eura. One sitne dužnike uopšte nisu ubeležili, nisu hteli da ih proveravaju. I priveli su na informativni razgovor preko 200 ljudi. Ovoga puta ne samo dilere deviza, nego i trgovce i razne ljude iz kriminogene sredine. Opet su došli policajci iz Skoplja. Krenuo je ozbiljan rad sa ljudima koji su im već uveliko bili poznati zbog vršenja krivičnih dela, u smislu pljačke banaka, razbojništva i tome slično. I Spiro se traži svuda. A u Allegru od tog datuma, 8. februara 2007. godine, glavna tema je Spiro. Samo se priča o Spiru i o tome ko je sledeći diler koji će da nestane. Svi dileri deviza tada u Ohridu bili su ubeđeni da postoji neka organizovana kriminalna grupa koja naruči dobru kombinaciju sa nekim dilerom, uhvati ga, odvede ga negde, uzme mu lovu i likvidira ga. Naravno, to nisu mislili samo dileri deviza, odnosno Spirine kolege. To je mislila i policija, a bogami i Spirina gospođa. Šta je ona mislila? Ona je mislila da je najverovatnije neko od ovih sitnih dilera deviza ottipovao Spiru nekim mangupima, kako bi zajedno podelili novac. I počela je da se interesuje da li je neko od dilera deviza Spiri nudio kombinaciju u smislu imamo dobru priču, treba da se zameni recimo 50.000 eura, ali meni nedostaje 10.000. Uđi u priču i da je odradimo. To je klasična ona šibicarska fora. I pošto je ona bila supruga dilera deviza, normalno da je razmišljala o takvim kombinacijama. I počela je da gleda onu knjigu dužnika, znači Spirinih dužnika, i šta je ona sada uradila? Ona je rekla, dobro, ove krupne, njih je preuzela policija i sa njima obavlja informativne razgovore, proverava najverovatnije i njihove telefone. Ali ajde sada ja da vidim ko su ovi sitni dužnici moga Spire. I naravno, gospođa je verovala da će se njen Spiro od nekuda javiti. Ona je samo mislila da je on možda otet i da se drži tamo u nekom čumezu gde će se tražiti od Spirinih ortaka da skupe možda neku veliku količinu novca kako bi otkupili Spira. I ona sada uzima onu knjigu i počinje da zove sitnije dužnike. Predstavila bi se
koje, oni bi rekli da, čuli smo da je Spiro nestao, ja dugujem 50 ili ja dugujem 100 eura, dugujem toliko, znači nikakav problem. I naišla na jednog čoveka koji je dugovao 3000 denara, to je negde oko 50 eura. Pisao je njegov nadimak i broj mobilnog telefona i ona ga je okrenula i rekla je, ovde je Spirina žena, htela bi sa vama da porazgovaram na kontu toga što mi je Spiro rekao da ste mu dužni 3000 denara. On je rekao onako sav iznenađen, kao koji Spiro, koje pare, ja ne dugujem nikakav novac nikome. I sada gospođa je rekla, dobro izvinite, najverovatnije neka greška i prekinula je vezu. I posle 15 minuta zove je čovek sa tog istog broja koji je ona zvala i kaže, ja osetio sam se, pa to je Spiro, ovaj diler deviza što je nestao. Kaže, da. Kaže, pa dugujem, sad sam se setio, dugujem mu 3000 denara, to mi je on pozajmio za neku kladionicu, ja sam to i zaboravio. Rekao je, dođi do kafane Vrba u centru Ohrida i ja ću ti vratiti taj novac. I ona je rekla, dobro, nema problema. Ona se spremila, žena, otišla je do te kafane u centru i tu je izašao taj čovek, dao joj je 3000 denara i bio joj je on od nekud poznat, ali ona nije znala odakle. Tek posle 2 dana ona je tog istog čoveka videla kako ulazi u radnju koja se nalazi u njenoj zgradi i shvatila je da taj čovek u toj radnji radi. I bilo joj je nejasno zašto je taj čovek nju zove sada u sasvim drugi kraj Ohrida, kako bi joj vratio 3000 denara, zašto to nije uradio na ulazu same zgrade. I onda je ona počela da mota film, kada je suprug rekao, bit ću tu negde u komšiluku, da završim priču, i ona odlazi u policiju i prijavljuje tog čoveka da joj je on sumnjiv. I rekla je, on izgleda tako da ja ne verujem da on može da nanese nekome bilo kakvo zlo. Ali ima onako zmijske oči, kao da su na ulju, deluje mi vrlo opasno, lukavo i ja mislim da je on tiper. Da on tipuje dilere deviza tim opasnim nekim mangupima, a posle uzima neki deo kao tal. I policajci su nju se slušali i rekli su, dobro, mislim, sve ćemo mi to proveriti, i gospođa Stavreski je otišla kući posle prijave. Međutim, nije bila mirna i dalje je brinula za svog Spiru i nadala se da će od nekud se javiti telefonom, ali telefon nikako da zazvoni, bar ne od njega. Brinula je i kako je sama pričala prijateljicama, a kasnije je to rekla i pred sudom, ona je počela da stavlja i neke metalne merdevine ispod kvake na ulaznim vratima. Ako bi neko pokušao da razvali vrata, bar da te metalne merdevine padnu i da se čuju do komšiluka, kako bi pozvali policiju. Jer ova žena je bila ubeđena da iza nestanka njenog supruga stoji mafija. Još je pozvala i nekog bravara koji je ugradio nekoliko brava, ne samo na ulaznim vratima, nego i na vratima od spavaće sobe gde je spavala sa maloletnim detetom. Možete da zamislite koliko se ova žena plašila. A na prozor od spavaće sobe uveče bi nagurala neki regal, kako bi se na neki način po njenom shvatanju zablindirala i kako bi bila sigurnija. Ova žena je počela da živi u paranoičnom strahu. Čak su i neke komšije povećale taj njen paranoični strah kada su joj rekle da su videle nekog maskiranog čoveka koji je bio sav u crnom kako se šetao hodnikom ispred njenih vrata. I tu se ona totalno oduzela od straha i to je ona i prijavila kasnije i policiji. Čak i patrola policije dolazila i počela je da obilazi njen stan. Najverovatnije da i taj neko, ako se šunjao, on je saznao da policija obilazi stan gospođe Stavreski. I prošlo je tačno 3 meseca. Od 8. februara, kada je Spiro nestao, pa sve do 19. maja
nije bilo ni traga ni glasa od Spire. Lovci koji su bili da love u okolini sela Laktinje, koje je 30 km udaljeno od Ohrida i pripada opštini Debarci, pronašli su jedan šokantni prizor. Dan pre toga padala je obilna kiša i bile su bujice. I jedna od bujica je naišla pored jednog drveta, ona je sprala neku zemlju i odnela je nekih pola metara zemlje. Ispod te zemlje koju je bujica sprala, pojavilo se telo mrtvog čoveka. I kada su lovci to videli, odmah su mobilnim telefonom obavestili policiju. Policija je izašla na naznačeno mesto. DNK analizom je utvrđeno da se zapravo radi o nestalom Spiri Stavrevskom. Kada se ova vest čula, nastao je šok ne samo u Spirinoj porodici, nego nastao je šok u celom Ohridu. Svi su govorili, eto, znali smo da je Spiru otela mafija, da ga je odvela tamo, mučila i ubila na najmonstruozniji način. Spominjale su se sada razne cifre, da je Spiro bio umešan u neku milionsku kombinaciju. Ma svašta se pričalo. Međutim, šta je od ovoga istina, to ćemo vidjeti malo kasnije. I sada imamo dva slučaja. Raim, koji se vodi kao nestao, i imamo Spiru, za koga je dokazano da je nestao i pronađen ubijen. Stigla se velika prašina. Iz Skoplja je znači stigla najbolja operativa, jer ministar je naredio da mora da se reši slučaj nestanka i ubistva dilera deviza. Ono što je policiji bilo sada jasno, to je da imaju seriju nestanaka i ubistava dilera deviza od 99. godine pa na vamo, ali ovog puta je bilo jasno da iza svega ne stoji nikakva mafijaška niti bilo kakva kriminalna grupa, jer ubistvo je urađeno krajnje amaterski. Nijedna kriminalna grupa neće tupim predmetom sa više udaraca u potiljak ubiti svoju žrtvu, nego će to uraditi metkom. Takođe, niko neće na takvom mestu, u takvom plitkom grobu zakopati svoju žrtvu, nego će ga negde zacementirati, zabetonirati, a na kraju krajeva nijedna ozbiljna kriminalna grupa ne ubija za 10.000 eura. Jer policija je znala da Spiro nije u nikakvom lancu tih velikih igrača koji trguju devizama, tako da nije mogao da učestvuje u nikakvim velikim pričama. Njegove priče su bile do 50.000 eura. I to je ta priča. To je mafiji totalno neinteresantno. Znali su da možda imaju neku grupu sitnih kriminalaca koje ubijaju dilere deviza. I mislili su, znači bili su ubeđeni da je ta grupa zapravo iz Ohrida i da ih treba tražiti među prodavcima neke robe na ohridskoj pijaci. I tu su se skoncentrisali i krenuo je operativni rad na ohridskoj pijaci, a u cilju pronalaženja tih momaka koji ubijaju dilere deviza. Čak su počeli da puštaju i one takozvane mamce za somove ili probne balone. Nabace kombinaciji nekome dileru deviza, treba da dođe moj rođak sada iz Švajcarske i treba da zida neku kuću ovde na Ohridskom jezeru, doneće 100.000 švajcaraca za početak. Jel imate nekog sigurnog dilera deviza koji bi mu po najboljem kursu to razmenio? Znači, takve priče su počeli da bacaju mamce, da vide da li će sada da se pojavi neko ko će da napravi kombinaciju sastanka na nekom sumnjivom tajnom mestu. Međutim, sve one priče koje su oni dobili kao odgovor u fazonu imamo, to možemo baviti ovde u Allegru posle popisa. Znači, kada bude pri kraju radno vreme, ovde se sastanemo, popijemo piće i završimo tu priču, dođi ti sa
rođacima i završit ćemo to. I policajcima je bilo jasno da ne nailaze na prave ljude, jer oni kada tako zakažu priču, znači ne spremaju nikakvu likvidaciju. Sada, postojala i druga mogućnost, da se taj ko radi te stvari ili ti koji rade ta krivična dela sada plaše da su se povukli, što bi se reklo, u rikverc i da su pod ručnom. Jer računaju, nestao je Raim, imao je 30.000 eura, nestao je Spiro sa 10, imaju sada 40.000 eura, ako se ne kockaju, mogu oni da izdrže 1 godinu dana. I šta se dešava? Kao da su znali, nije se radilo o 3-4 i nije se čekalo godinu dana od strane trojice, bio je jedan i čekao je tačno godinu dana. I nestao je Trajče Coceski. Trajče Coceski, star 60 godina, omiljeni lik u Ohridskoj čaršiji, svi su ga znali, već suvišno je napomenuti da je bio radnik Zastave u Ohridu i živi u okolini Ohrida. Svakog jutra je na Ohridskoj pijaci, radi kao osrednji diler deviza, znači niti je neki ono veliki diler, niti je onaj sitni. Svi su ga znali u Allegru i to kao omiljenog lika. Zato što je Trajče voleo da časti sve ljude u kafiću. Kada vidi da je recimo atmosfera veoma napeta, Trajče bi rekao: konobar, piće za sve. Međutim, u zadnje vreme i Trajče je bio jako nervozan zbog Spire i svi bi pričali o srećnim vremenima kada su nekada radili svi skupa u Zastavi. I ono što su primetili svi od dilera deviza, da svi dileri koji su nestali, sem onog Kineza koga sam spomenuo, 2003. godine, bili su zaposleni u fabrici Zastava u Ohridu. I to je bilo jako čudno. Tako da su čak i dileri deviza između sebe, koji nisu radili nikada u fabrici Zastava, govorili: ma dobro, mi koji nismo iz Zastave, šta mi ima da se sekiramo, nestaju samo ovi koji su tamo radili. Ko zna koliko su oni otpremnine dobili iz te Zastave kad ih otima mafija i likvidira po nekim gudurama tamo. Crni humor, ali bilo je i takvih priča. Ali što je interesantno, ta priča uopšte nije bila bez osnova. Od 6 dilera deviza koji su nestali ili ubijeni u zadnjem periodu u Ohridu, 5 su bili radnici Zastave. Pa to je prosto da čovek ne poveruje. I sada taj Trajče koji je dizao tu veselu atmosferu, nestaje i on. Nepunih godinu dana posle Spire. I kako je zapravo Trajče nestao? Trajče je tog jutra otišao biciklom na posao kako bi radio na Ohridskoj pijaci, 12. april je u pitanju, otišao je rano ujutru, još u 6 sati, i njegova supruga kada je ustala, kada je nahranila unuče, ona je rešila da sa njim ode do pijace u Ohridu i znala je da će tamo sresti i Trajčeta. I tako se i desilo. Oko 10 časova Trajčetova supruga sa unučetom je naišla na Trajčeta kako je on stajao tamo sa dvojicom svojih ortaka, dilera deviza, koji su nešto pričali s njim. I onda im se ona javila i rekla je Trajčetu da je ona došla sa unučetom, da je kupila tamo neke stvari koje je planirala i da čeka sada sina koji će doći po nju i dete kolima, i predložila je Trajčetu da pođe sa njima kolima kući, taman da svi skupa i ručamo i odmori se kao čovek. I on je rekao: to je sve super, samo ja ne mogu danas tako da uradim, moram da sačekam 5 sati, zato što sam u 5 časova obećao jednom mom drugu da odnesem $1000, kako bi on vratio neki dug. Biću u Allegru sve vreme, posle pijace, i dolazim oko 6 kući, onda ćemo da večeramo i nema problema. Došao je njegov sin, pokupio je njegovu suprugu i unuče i otišli su kući. Trajče je ostao sa drugarima, posle sa njim je zajedno otišao do Allegra, tamo su
ubijali neko vreme. Trajić je rekao, ljudi, ja sada moram da idem da završim neki posao, nije rekao ni sa kim, niti su ga oni pitali, to je poslovnost. Znali su da se radi o sitnoj kombinaciji, jer su čuli kada je govorio svojoj supruzi da je u pitanju $1000. Iz opravdanog straha, dileri su počeli da nose sa sobom manje sume novca, jer smatrali su da neka kriminalna grupa neće nikoga oteti i ubiti za par hiljada eura. I Trajić je tog dana imao u džepu 2500 eura. Što u denarima, što u evrima, što u dolarima. Sedeo je u Allegru do 4:30, u 4:30 se pozdravio sa drugarima, naručio je svima piće, platio, izašao i više ga niko nije video. Trajić Coceski je nestao u 16 časova i 30 minuta ispred kafića Allegro. Gde je otišao, niko ne zna. Uveče nije došao kući, čekali su ga do 19 časova. U 19 časova njegov sin zove policiju, rekao je da njegov otac nije došao sa rada, sa pijace i da se on brine. Policajac mu je odmah rekao da dođe do stanice kako bi uzeo prijavu lično od njega, a ne telefonom. Sin Trajićetov odlazi do policijske stanice u Ohridu i daje prijavu o nestanku oca. Obzirom na prethodne nestanke, policija je sada bila krajnje oprezna. Počeli su potragu veoma urgentnu, znači postupiti odmah, za Trajićetom. Nisu imali velike nade da će bilo šta pronaći, ali počeli su nekako da sklapaju taj mozaik Trajićetovog kretanja. Da bi sutra dan, oko 10 sati, u policijsku stanicu ušla i Trajićetova supruga, koja je rekla da ona ne zna gde je njen suprug, jer ne javlja se na mobilni telefon od 6 sati i to ju je jako uplašilo. I sada je došla i ona da popriča sa Trajićetovim drugarima. Videla je i Trajićetov bicikl koji je bio naslonjen na ogradu od ulaza u diskoteku Napoleon, koja se takođe nalazila na turističkom bulevaru, nekih 100 metara od kafića Allegro. I sada prosto je za nju to bila misterija, gde je mogao da ode Trajić bez svog bicikla. Da li ga je neko pokupio kolima i negde odvezao? To je bilo interesantno i policajcima. Oni su došli odmah do mesta gde je pronađen bicikl, tu su porazgovarali sa ljudima da li je neko video tog čoveka koji je tu ostavio biciklu i gde bi mogao da ode. I u Allegru je nastala velika panika. Svi su sada pričali ko je sledeći. Hteli su da angažuju lokalne vračare, da gataju gde se nalazi Trajić. Neki ljudi su planirali da idu i za istočnu Srbiju kod jedne čuvene vračare kako bi odgonetnula gde se nalazi Trajić. Međutim, ta potraga za Trajićetom trajala je samo 5 dana. Na mestu gde se reka Sateska uliva u Ohridsko jezero, baš gde ide stari put za Strugu, grupa američkih turista, dok je šetala pored jezera, naišla je na jednu veliku crnu najlonsku vreću. I sada, da li su oni gledali šta se zapravo nalazi u toj vreći ili su onako gurnuli nekim štapom, neko je pomerio onaj najlon i pojavila se smrskana ljudska glava. Pozvali su policiju, help, help, na engleskom su nešto pričali, skapirali su da su neki američki turisti pronašli ljudski leš. I odmah je otišla uviđajna ekipa. Policajci su ustanovili da je to vreća u kojoj se nalazi izmasakrirano telo nekog čoveka. Odmah je telo poslato na obdukciju i kako je obducent rekao, bilo je najmanje 4 udarca u predelu potiljka, ali ono što je najviše zaprepastilo obducenta, to je da je iz grudi ovog čoveka izvađeno srce. Na obdukciji je utvrđeno
da se radi o nestalom Trajčetu Cocevskom, starom 60 godina. I kada je Trajčetov sin došao na prepoznavanje, umalo se nije onesvestio kada je video u kakvom se stanju nalazi njegov voljeni otac. Obavešten je odmah vrh MUP-a, poslata je i dodatna ekipa kako bi se utvrdilo ko to otima i ubija dilere deviza u Ohridu. Krenula je istraga i Trajčetovog mobilnog telefona, utvrdili su i koga je Trajče zadnji put zvao i šta se sada sklopilo. Policija je na opšte zaprepašćenje ustanovila da je Trajče zadnji put zvao istog onog čoveka koga je zadnji zvao godinu dana pre toga nestali i ubijeni Spiro. I naravno, odmah su locirali taj broj telefona i ustanovili su da se čovek nalazi u radnji koja se nalazi u zgradi gde je živeo pokojni Spiro. I odmah su otišli tamo. To je bila jedna radnja koja je bila polugvožđara, a imala je i znači kompletnu opremu za raznorazne kućne popravke. Inspektor je ušao, pozvao je taj broj telefona koji su oni imali znači iz bazne stanice i čoveku je zazvonio telefon i on se javio. I rekao je da, izvolite. Policija mu je prišla i rekla je, gospodine, morate da pođete sa nama. I bez obzira što je on delovao onako zaprepašćen i ja neću da pođem sa vama bez advokata i svašta nešto, policajci su mu stavili lisice i poveli su ga u policijsku stanicu. A ime ovog čoveka koji je radio u prodavnici Green je Laze Radeski. Laze Radeski je rođen 1948. godine u Ohridu. Suvišno je reći da je i Laze Radeski bio radnik i to bio je vozač koga su svi znali u fabrici Zastava u Ohridu. Znali su ga posebno oni ljudi koji su radili u fabrici Zastava zato što je u jednom periodu vozio i generalnog direktora. I Laze je u toj fabrici radio do 1996. godine. A onda je proglašen viškom, dobio je neku otpremninu i izašao je na ulicu, odnosno na biro. I šta se dešava? Njegova ćerka bila je dobro udata i dobro situirana. Njen muž je imao prodavnicu i dobro je radio, dobro je razvio taj posao. Prodavnica Green nalazi se maltene u glavnoj Ohridskoj ulici, u turističkom bulevaru, upravo u onoj zgradi gde je živeo diler deviza pokojni Spiro. I tu prodavnicu je držao Lazetov zet i to je jedan divan čovek. Veoma vredan i pošteni mlad čovek, preduzetnik, koji se sažalio na sudbinom svoga tasta, jer video da je ovaj totalno pogubljen i uplašen i rešio je da mu te 96. godine pomogne. I dao mu je posao. I Laze je bio dobar radnik. Imao je dobru komunikaciju sa ljudima. Bio je onako kulturan i fin u razgovoru. Bio je slatkorečiv. Bio je dobar trgovac. On je čitav svoj radni vek proveo tamo sa ljudima i znao je kako da se ophodi na pravi način. I njegov zet je bio zadovoljan kako radi njegov tast. Imao je platu koja je u to vreme bila takva kakva jeste. 100 eura mu je bila plata. To je bila tada neka, pa malo manja plata ispod proseka Makedonije. Za Lazetove potrebe to je bila mala plata. Zato što je Laze imao jedan porok. On nije niti pio, niti se drogirao, niti je jurio žene. Ali je voleo da se kladi u kladionicama. Nekada bi dobio i neki dobitak, ali sve je to bilo malo da pokrije njegovu osrednju platu. I Laze je odlučio da se snalazi na jedan drugi način. I odabrao je najgori način. Kada je krenula policijska istraga nad Lazetom, koja je odmah odrađena posle 48 sati policijskog zadržavanja,
Laze je na prvim ispitivanjima priznao sve. Priznao je da je ubio i kineskog državljanina, dilera deviza, 2003. godine. I to zamislite iz kog razloga. Rekao je, postajem strašno nervozan kada me gledaju kosooki ljudi. Ja takav rasistički stav nisam video ni u najgorim horor filmovima. Priznao je da je ubio 1999. godine i Todora Tasevskog, prvog dilera deviza koji je nestao. Priznao je da je te iste 1999. godine pokušao da opljačka i ubije i Mihajla Novičića. I opljačkao ga je, ali na sreću ga nije ubio, jer ga nije dovoljno snažno udario čekićem u glavu. I to je prokomentarisao da je tog čoveka hteo da ubije ne zbog para, nego zato što ima loš smisao za humor, a žene ga obožavaju u Ohridu. Možete da zamislite koliko je on mržnju imao prema tom čoveku. Najverovatnije ga je mrzeo zato što su ga volele žene. Iako on sam nije bio uopšte nikakav ženskaroš, ali nije mogao da prihvati uspeh nekog drugog čoveka. Eto, radio je sa mnom u fabrici. Tamo je jurio sve žene i žene su ga obožavale. Ostao je bez posla, isto kao i ja. Nema zeta koji ima firmu. I umesto da crkne, on je diler deviza. Pun je para i više ga jure žene nego kad je radio u Zastavi. Sada, da li je Laze tada imao informaciju da ovaj čovek kod sebe možda u jakni ima poveću količinu deviza ili je baš iz ljubomore i krajnje mržnje hteo da ga čekićem razvali po tintari, to je samo on znao. Ali priznao je da je pokušao da ga ubije te 1999. godine. Također je priznao i ova 3 ubistva o kojima sam sve vreme pričao. Od ova 3 slučaja koja sam pričao, tela dvojice od ove trojice ubijenih dilera deviza su pronađena od strane drugih ljudi, ali je nedostajalo telo Raima Rakipa. I pošto je sada ovaj, Laze, priznao da je ubio nesrećnog Raima, on je na pitanje policije da li zna gde ga je sahranio, rekao da zna. I odveo je policijsku ekipu na mesto 30 km udaljeno od Ohrida, na planini Slavej. I tu je otišao do jedne jame koja je 30 metara duboka i rekao je, tu se nalazi Raim Rakip. Tu sam ga posle ubistva doneo i bacio. Znao sam za postojanje ove jame zato što sam ovde često puta lovio, jer Laze Radeski je lovac i on se kreće svuda, znao je svako mesto i malte ne mislio je da sada radi savršeno ubistvo. I najverovatnije da Raim nikada ne bi ni bio pronađen. Ali, pošto je on doveo policijsku ekipu, specijalci su se dole spustili i pronašli su ostatke ljudskog tela. Pronašli su ljudsku lobanju i još 27 krupnih kostiju. Veštačenjem i DNK analizom utvrđeno je da se zaista radi o nestalom Raimu. Tako da na početku Lazeta su teretili za 5 ubistava. Nakon pronalaska tela Raima Rakipa, najverovatnije da bi bio pronađen i diler koji je ubijen 1999. godine. Međutim, pošto je Laze Radeski dobio advokata i pretpostavljam po savetu advokata, Laze sada u daljem postupku govori kako je priznanje dao pod iznudom, odnosno da mu je priznanje iznuđeno batinama, i spomenuo je i imena inspektora koji su ga tukli do besvesti. I na kraju je samo priznao ubistvo Trajčeta Coceskog, zato što su za njega policajci imali dokaze 1/1. Jer u radnji gde je radio, u Grini prodavnici, pronađen je čekić sa tragovima Trajčetove krvi. Takođe u podrumu pronađena je Trajčetova jakna, koja je isto bila krvava, i pronađen je Rambo nož kojim je Trajče
kasnije zaklan i iskasapljen. I na tom istom nožu i na koricama, a i na samom sečivu pronađena je Trajčetova krv. Takođe, Trajčetova krv je pronađena i na novčanicama u iznosu od 56.000 denara. I sada Laze je ispričao kompletno kako je ubio Trajčeta. On ga je na prevaru pozvao tog 12. aprila u prodavnicu, kako bi od njega kupio navodno $1.000 koje treba da vrati tamo nekoj ženi. I dok je sada nesrećni Trajče računao koliko treba da se to plati u denarima tih $1.000, šta se dešava? Laze mu prilazi od pozadi i čekićem od 3 kilograma i sve snage ga udara u potiljak. I odmah ga ubija prvim udarcem. I on je ovom čoveku izvadio srce. I niko ne zna gde se to srce nalazi. I sada tako iz masakriranog Trajčeta Laze ga zamotava u crni povrtarski najlon, čekuje da padne mrak, iznosi ga iz radnje i stavlja ga u gepek svog automobila Fiat 1300. I šta se dešava dalje? Vraća se do radnje, uzima džoger, čisti radnju, misli da je sve počistio, mada nije bilo tako, zaboravio je da očisti onaj čekić koji je vratio tamo u raf, zaboravio je da očisti i svoj lovački nož, Rambo nož. Laze odlazi kući, tušira se, on je sa svojom porodicom, glumi domaćina, kaže kako sutra mora da ide do banke da uplati ratu od 3.000 denara koju ima za kredit, da posle toga mora da ide da završi još neke obaveze. Kaže ženi da sutra ima neke obaveze da mora da ode do vinograda, jer je on domaćin, setio se da je domaćin. Njegova supruga kaže, super što ideš do vinograda, nisam bila skoro, ići ću i ja. Tu kao da je ona sada Lazetu udarila šamar. Jer ovo je planirao tamo da u neki bunar ubaci Trajčeta iz svog gepeka. Međutim, pošla je supruga. Išli su do vinograda, zadržali su se tamo skoro 3 sata, šta su sve radili oko vinograda, ja to i ne znam. I posle toga oni se vraćaju za Ohrid. Auto parkiran ispred zgrade, sutradan Laze odlazi na posao, opet tamo nešto čisti, dolazi i njegov zet da obiđe radnju, kaže, tata, da li je nestajala struja juče? Kaže, pa ne znam, možda je, nisam baš nešto siguran, možda i nestajala struja. I sada Lazetov zet odlazi do susedne radnje koja prodaje i servisira IT opremu i pita vlasnika da li je juče nestajala struja. Kaže, ne, koliko ja znam, celog dana smo imali svi struju, cela ulica je imala struju. Kaže, ne mogu da shvatim zašto kod mene nije bilo struje u periodu od 2 sata. Od 5 pa do 7 sati nisam imao struju. Kaže, pa mislim, to je nemoguće. To je možda neki kvar bio kod tebe. Pa kaže, vidim, nisu mi radile kamere u tom periodu. Green radnja, gdje je radio Laze, ima nadzorne kamere. A šta je Laze uradio? I pre nego što je Trajče ušao u radnju, ovaj lukavi čovek Laze, koji je bio krajnje namazan, on je vešto manipulisao i kamerama koje se nalaze u radnji njegovog zeta. On je tačno znao na razvodnoj tabli koji je osigurač za kamere. I on je uzeo džoger i prvo je kao počeo nešto da čisti, tu kao nešto radi da bi ga snimile kamere, a onda je otišao do razvodne table i isključio je osigurač za kamere. Trajče ulazi i po ulasku Trajčeta seda, Laze ga ubija, pakuje ga u gepek. Nakon što je sve to obavio, uključuje kamere i nastavlja da čisti džogerom. I on je sada bio ubeđen da je to savršena priča. A šta se dalje dešava sa telom nesrećnog Trajčeta koje i dalje stoji u gepeku njegovog automobila? Laze
ne znajući više šta da radi, pošto mu je propala kombinacija bunara, sutra dan odvozi ga kod autokampa As, gdje se reka Sateska uliva u Ohridsko jezero i baca nesrećnog trajčeta pored same obale jezera. Seda u kola i vraća se za Ohrid. I kada se vratio u Ohrid, prilikom izlaska iz auta, shvatio je da nije uzeo novac koji se nalazi u prsluku nesrećnog trajčeta. I Laze ponovo seda u auto i vraća se na mesto zločina. Trajče je bio već sav u vodi, jer je padala nenormalna kiša. Bio je pljusak. On cepa onaj najlon, pretresa po njegovim džepovima, nalazi novac koji je sav krvav, odlazi do automobila i vraća se do radnje. U podrumu radnje stavlja novac da se suši, pa će onda kasnije nekim hemikalijama da ih čisti. Tako je planirao. I najverovatnije da bi se to i desilo, da nije policija 3. maja ušla u radnju gdje je radio i lišila ga slobode. Policija je za ovaj slučaj imala sve 1/1. I kada je krenulo suđenje sada Lazetu, on se više ničega ne seća. Ne seća se da je ubio i Raima, bez obzira što je pokazao jamu gde ga je bacio i što je detaljno objasnio način na koji ga je ubio. Također se ne seća ni ubistva komšije nesrećnog Spira, ne seća se ničega. Samo je priznao Trajčetovo ubistvo. Sada negira i ubistvo Kineza, a negira i ubistvo dilera iz 99. godine. Tužilaštvo nije imalo nikakvih dokaza za ubijenog Kineza i dilera iz 99. godine, ali je sada imalo jasne dokaze za ova 3 ubistva o kojima smo pričali sve ovo vreme i Lazetu je podignuta optužnica za trostruko ubistvo i proglašen je prvim serijskim ubicom u Republici Makedoniji. Suđenje je trajalo godinu dana. Imao je dobru odbranu. U jednom trenutku, kako je pisala štampa, sve je nagoveštavalo da će Trajčeta suditi samo za jedno ubistvo. I kako su pisale novine, Lazetu će suditi za ubistvo nad Trajčetom i to ne kao teško ubistvo, nego kao obično ubistvo koje je on počinio u samoodbrani. Jer sada Laze govori kako ga je Trajče napao, kako je on njemu dao još par dana ranije 800 evra za $1000. Pa sada je ušao Trajče sav nervozan, zato što je ovaj tražio $1000 i odjednom ga je uhvatio za vrat i hteo je da mu polomi vrat. Pa se ovaj jadnik jedva nekako iščupao, dohvatio je čekić i lupio ga jednom po glavi. Takođe, nije ni kontrolisao svoje emocije ili preteranu mržnju, pa mu je iščupao i srce iz grudi. Laze je prvi Makedonac koji je osuđen na kaznu doživotnog zatvora i prvi serijski ubica u Republici Makedoniji. Kazna doživotnog zatvora bila je za oštećene na neki način zadovoljavajuća. Međutim, ono što je tužilaštvo u početku tražilo, da se isplati i nematerijalna šteta nad oštećenim porodicama, koja je u ukupnom iznosu bila oko 300.000 eura, sud je prebacio na posebnu građansku parnicu. Tu su advokati oštećenih malo negodovali, ali su rekli da se slažu sa visinom kazne koja je izrečena Lazetu i Laze Radeski je na izdržavanju kazne, imaće dovoljno vremena da se kaje ili ne kaje za ono što je uradio. Porodica ga se odrekla. Nikomu ne dolazi u posete, odrekla ga se i ćerka, odrekao ga se i zet, a i unuci. Nikoga više
ne priznaje za svog rođaka, niko ne spominje više njega u nikakvom kontekstu. Naravno, spominju ga samo porodice oštećenih, jer oni nikada ne mogu da zaborave šta im je Laze uradio. I sve ovo vreme, dok je on glumio tamo nekog veselog trgovca i dobrog i uslužnog radnika, on je smišljao zločine, zato što je ovaj čovek rođen kao zločinac. I serijski ubica je mnogo opasniji od masovnog ubice. Ovaj čovek je počinio ova ubistva i jeste iz koristoljublja, ali i iz mržnje, a i ljubomore prema žrtvama. Ja sada ne mogu sa sigurnošću da tvrdim, jer to nije ustanovio ni sud, da je on ubio ili nije ubio onog kineskog državljanina, ali je samo on od žrtava taj koji nije radio u Ohridskoj fabrici Zastava. I Laze je najverovatnije mrzeo sve svoje bivše kolege zato što su se snašli i zato što sada imaju više para od njega. I on je prosto bio besan, ne na sve dilere deviza, nego samo na one koji su bili zaposleni ranije kad i on u fabrici Zastava u Ohridu. I ubeđen sam da ga policija nije uhapsila, da bi on nastavio sa zločinima. Možda čak do istrebljenja svih dilera deviza, pa i vlasnika menjačnica. Ako su nekada, ne daj Bože, radili u fabrici Zastava, bila im je sigurno potpisana smrtna kazna od strane Lazeta. Međutim, Laze se sada nalazi tamo gde se nalazi i ostaće u analima sudske prakse u Republici Makedoniji upamćen kao prvi serijski ubica. A u muzeju, u Forenzičkom muzeju, koji je otvoren u Skoplju, u bivšem institutu državne bezbednosti, nalazi se zbirka predmeta koji potiču iz raznih krivičnih dela. Ubistva, silovanja, pljački i o svemu što je crna hronika iz novije makedonske istorije. U toj zbirci posebno mesto zauzima čekić kojim je Laze ubijao svoje žrtve, dilere deviza iz Ohrida. Dragi prijatelji, obrađivat ćemo mi još slučajeva o serijskim ubicama iz bivše Jugoslavije. Ja o ovom događaju više nemam šta da kažem, a vi, dragi prijatelji, ako imate neki komentar, napišite ga kao i dosad. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.